Imam poslovni predlog. Da čujem. Da štitimo vas, bolesnike! Čekaj, ti si išao kod te životinje. Razgovarao sam sa Biserkom. Stvarno me toliko voliš. Ništa ne obećavam, ali probat ću da napravim ekipu van Beograda. Očice! Žive bre u pičku, nećeš me! Alo bre, si ti normalan! Ostavi to! Majstore, stani, molim te, brate! Ostala samo ova soba, ali krevet je king size. Pričao si o svom brodu povlači pravoj, rekao si svima znanim još jedna furišta. Sad čekaj mi u kolima. Evo, Šta ćete popiti? dvije pive. Donesi bilo koja da bude srpsko. Žiću di je Marija Robus, na stopa Gdje si, pičko ustaška? Lito je bilo 92. Ja sam ti dobio neki proliv, 3 je dana curilo iz mene. Pa žili. Kako će kao zeč? Toliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga rok. Ujo! Ljudi, ja takvu radost na licu nikad nisam vidio. Voli čovjek guzicu pa to. Šta sam ja tražio, šta sam dobio, a? Šta ti je, vole, Ibrahime, spusti tu tanđaru. Pusti! Au, pa mali pobrkao kad je pakao. A šta zna, dijete ima 7 godina. Ljudi, jel imate daljanski? Mažu pičkom limun! Četnika! Šta je ovo? Ste vi čuli za nenasilnu komunikaciju, a? O, vidi Ustaše! Pa gdje si Ustaše? Pa vidi četnika, vidi Ustaše. Samo vam još pedere, hvali. Ne hvali. Ne može da niko ništa, ja ti Gledaj ovaj koju pičku, mater. Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Ali ima neko protiv koga limun nije ratovao? Pravi srpski orao. Nije baš srpski. Ovaj naš nosi poklone. To je pravi kriminalac. Mamu ti jebem šošos. A ne mi. Reci mi, Azem, jel ti znaš šta su to seksualne manjine? Znam. To ste vi, Srbi, tako? Podelit ćemo se u parove. Hoćeš da ja, Azema? Jeste vi pederi? Ne. Zakuni se, moja zvijezdo sreće, Rekli smo jedan normalan i jedan peder. danas niko rastaviti neće. Morao sam da prihvatim taj posao. Hvala ti Bože što nisam street. Ja sam štitio tu paradu. Budi strašan. Štidiš pederčin? Štidiš bolesnike? Limone, ali di je meni peder? U borbi je najvažnije da protivnika gledaš tu. Zajebavaš! Ne. Posle pevaljke i ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, pedere. Krećemo od tačke X. Odatle imamo par stotina metara te njihove šetnje. Ovo je za tvoje ortake. Da nas ne diraju. Kad ćemo puno ostatak ekipe? Radim ja na tome. 100 pandura na 2 sata da sve prođe u miru. Jebi se, čale. I ti njihove pare. Izdam materine jarani ko konj dok me svi jebu. Hoćeš sportski centar? Tvoje. Imaš još nešto da mi ponudiš? Ovim novim klijentima moraš i da popušiš, jel tako će? Čujem da je ona tvoja opasna u oralnoj završnici. Ostavi mog sina na miru. Limu, nesto, gdje ću se jako ući po Beogradu? Znaš ti su? Sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi peder. Ima nas tačno 7. 7 veličanstva.